De ste bre gurmančine. Igrao sam se malo Burek majstora. Sad, da li mi je pošlo za rukom, ne znam, to oni ne kažu. Ali Burek majstori mislim da opravdano imaju platu od 3-4 hiljade evra, što je skroz korektno. To je jedan težak i mučki posao. Za početak, najbitnija stvar kod bureka, mislim burek s mesom, ajde, po srpski, ti ide ono, pošteno da upržiš luk. Znači, ne ono kad pojedeš burek s mesom negde pa ti padne teško na želudac, bolje kamen ispud da si pojeo negde nego burek. Junetinu dobro upržiš, so, biber i to ti je to. Sad idemo testo, so, 3% od količine brašna. Znači, ja ovdje imam pola kile brašna, što mu dođe nekih 15 grama soli, 300 ml mlake vode i onda dodajemo postepeno brašno. Sada se ne bi zamazali, uzmem ovako neku varjaču, mislim gosim Burek majstor ima onu mašinu za mešanje i njemu svaka čast, ali ja nemam, tako da, ali za ovu manju količinu to se lako zamuti, ako trebaš ono da krkneš ceo džak od 50 kila brašna, pa onda tu ide još koliko mu to dođe, znači tu mu dođe još 30 litra vode, zames 80 kila, znaš ti koliko je to bureka. Sad onda pređeš malo rukom i mesiš jedno, po jedno 4-5 minuta dobro da ga umesiš, da prestane onako, da možeš da radiš sa testo, ovako da ti se ne lepi baš. Malo mora se lepi jer je to ipak onako mekano testo, kad ga ovako zabuliraš onako malo veću jednu loptu, staviš, pokriješ da odmori jedno 20 minuta, sad ga vadiš. I sad ide ovdje jedan lagani, brzinski premes, ovako fr, malo s jedne strane, malo s druge strane ga premesiš i sad će da ga razvučemo jednu veću zmiju i sad ćemo da ga delkamo. Zašto nam treba gica? Jer nam treba da nam sve kore budu iste debljine. Evo i sve moguća špakla stigla, ima je na stanju, čisto da znate koga interesuje, može da se javi preko Instagrama ili preko TikToka ili preko maila thedotpot@gmail.com. Evo, po nekih koliko, 130 grama sam stavio da mi budu ove jufke, ono pretekovine što ostane malečka, ja ću to da uzmem, lepo ću da dodam. Sad, evo, i sad ide buliranje, jedan od težih stvari za učenje, mene to naučio Sima Čađan, svaka mu čast kako me to lepo naučio, znači to je ono, Jagodinka Simonović fazon i to lepo ovako, pozdrav za Simu ako ovo gleda, mislim teško da Sima ovo gleda, ali možda gleda neko od njegovih sinova pa će da mu prenese. Evo vidite kakva lepa bulica, okrugla, isteran vazduh i sad to stavljam ovdje sa strane. Sad ću ovo za čas da izbuliram fr i opet to stavimo to, evo još 2 komada. 4 jufke mi treba, ali ja sam rešio, pošto ne umem ovo da radim, prvi put ovo radim, pa sam rešio da ima malo više. I sad, obavezno svinjska mast. Biljnu mast nikako nemoj da koristite, to je najveće zlojka. Znači, margarin, kad vidite negde, margarin je najbolji za baciti u kantu za đubre. Sad, pošto nemam stretch foliju, može jedna kesa, ovako malo higijene nije na odmet da prebrišem ovde, da budemo spremni za dalje rad. Posljedno 10 minuta uzimam ove jufkice i njih onako lagano razvučimo kao neke lepinjice tanke i to ćemo sad opet da odložimo ovamo sa strane. Neko odmare još malo, još jedno 10 minuta. Ovako ćemo sad sve to da razvučemo. Vidiš, lagano, nije to, lako je testo za rad, izuzetno lako testo za rad, dole malo zamašćeno, tako da lepo sve to kliza niz prste. Evo su spremljene, ovo sad jedno 10 minuta. Tepsija, ja sam imao problem s tepsijom, znači bušna mi tepsija, nije bušna, nego ovo dno i onda mi curela mast i nisam dobio dovoljno masan burek koliko sam teo. I sad idemo razvlačenje, pošto ja nisam profesionalni pekar niti burek majstor, ja sam malo improvizacija. Probao sam ja tu malo nešto da bacam, da glumim, ali neće. Nije to to. Ima naravno, ispucalo mi testo, ali nema veze, nije to uticalo na kvalitet bureka, jedino što je moglo, možda sam trebao rubove da skidam, ali sam bio u fazonu, pa ja volim kad imam malo i deblji rubovi, i sad opet, svinjska mast, lepo se pobaca ovde, ovako, i sad prekalupite kao iz priloženog, ovako. Zavisi koliko vam tepsija, ako vam veća tepsija, ona kilska, na kilsku tepsiju stavite 300 grama koru jedno. I idemo ovako, nije vre 300, 4 puta 250 grama kora ide na kilsku, meni je pola kilski. I sad razvlačimo još jednu koru. Evo ja sad tu opet glumim burek majstora koji ima platu 3000 evra, ali ne ide mi. I sad opet malo svinjska mast tu, sad razvučemo opet ovako kore da što više bude, ovako da budu prozirne, neki ispucaju i sad stavljamo ovu sredinu, meso. Da li znate da u Srbiji postoji zakon? Da ako burek nema
20% nadeva u bureku, znači na kilo bureka mora ide 200 grama mesa, ako to nema, to jest u bureku od kilo mora da bude 200 grama mesa, ako to nema ne sme da se zove burek. To važi i za burek sa sirom i burek sa višnjama, burek sa nutelom ili bilo koji drugi burek. I ja sam rešio da dodam tu još mesa, znači ja sam stavio u pola kile, to jest u bureku, ne znam, stavio sam dosta mesa. I evo idemo, četvrta kora, poslednja kora, razvučemo isto lepo pedantno, ta zadnja potrudite se da najmanje pukne, a meni je najviše pukla, ovo u sredinu prekalupiš ovako, ovako i ovako i sad to ide u tepsiju dobro namazanu sa mašću. Ali potrudite se da vam ne bude bušna tepsija, da vam ne bi dole curelo po rerni, smrdelo i da burek bude još malo svinjska mast odozgo. Tako braća Makedonci samo mast svinjsku stavljaju, alalim vera, najbolji burek može da pravi. Sad ide malo da me žena ne ubije da odmastim u površinu. I sad posle jedno 40 minuta na 200 stepeni to izgleda ovako. Evo viš, ova tepsija mi je problem napravila. Znači rerna tek mora, pošto nemam onaj burek secko, ja sam to nožem uradio, nije toliko loše.